ključevi. Welcome to stream, sir. Good game, sir. Čekaj, stani, et. Večeras, Deodoro, kad će meni moderator? Šta će ti moderator? Gdje si juče bio brzi na medvjera žijet? Pošto metli, 3120, čekaj, stani ovde. Neki će na ovu godinu daj svima stream, Gedoricu, et. A ko je Goran? Čim mi se bavi Goran? Ko je taj? Čekaj, stani, prijatelj, ćeš možda uđeš u zmaja. Čekaj, stani, pa lako je. To niko nikad nije uradio, et. A zašto, prijatelju, to da uradim? A ko to radi? Zašto to radi? Sicilijanska obrana varijanta Najdorfa. Neki ljudi žele da igramo Najdorfa, evo ga, nema smisla da bude posao. Da, ali nema veze. Nema smisla da bude, ali nema veze. Brzino, može jedan taj malo za mene, eti. Ne može, dobro, nema smisla, da. Nisim ja to rekao, izvini, nisim ja to rekao. To god je rekao, god. Više moderator nego nas običnih, eti. Brzi koji da čeka da metlira nekog po prvi put, eti. A zašto bi da metlira nekog? A zašto bi metlira nekog? Čekaj, stani, eti, drži vodu, eti. Čekaj, stani, drži vodu, čekaj, stani, drži vodu, eti. Prijatelju, da idem ja na veliko, ajmo na veliko, eti. Ajmo na veliku rokadu, prijatelju. Hoćeš na malo, odmah da zagrmi G4, G5. Na malo G4, G5, dobro? Sicilijanska odbrana, varijanta Najdorfa, eti. Prijatelju, ako odeš na malo, zagrmi će mnogo brzo, eti. Au, prijatelju moj, koje su ti patofne, broj, dobro? Već je nikog ne gleda, nisam ja takav, a kakav si ti? Molim te, metliraj mene. A zašto? Sa idejom G5. Prijatelju, G5. Prijatelju, G5, ovdje će mnogo brzo da poleti. G5, dođi mišljen, da li neko ima ključ 13? Šta je ključ 13? Šta će ti ključ 13? Čime se bavite ključ 13? Odakle ti je ključ 13? Prijatelju, vratimo drvo nazad, djete. Prijatelju, vratim drvo nazad ili ovdje 5. Bolje da vratim drvo nazad, djete. A sad nije še na ningin, a zašto nije še na ningin? Evo, zmaja, ovdje sam me. Sve bi dao da me brzi metlira. Zašto? Nema mi brzi nikog da metliraš. Znači, brzi pravila su sledeća. Jedino, ako neko vređa, onda ga metliraš. To smo se složili. I to je to, to smo se složili. Teraj, vozi dalje. Toreks, ne znam stvarno ko je taj, čime se bavi taj. Znači, za brzi kola. Jedino, ako neko vređa, onda metliraš prijatelju. Jedino u tom slučaju. Nikako drugačije. Prijatelju, B4. Pojedeš tu, pojedem figuru i baciš tu džubra, tako? Prijatelju, viljučki noživi na prodaju, good game, sir. Samo kažem, znači, da ne bude posle zabune, prijatelju, znači, isključivo, ako neko vređa, metli raš. Prijatelju, će ti to da baciš u djubre, eto. Prijatelju, tu stanem i ti baciš u djubre, tako? Prijatelju, tu stanem i ti baciš u djubre, good game, sir. Običan čovjek, znači, nisam najjači, nisam legenda, samo sam običan čovjek koji neke stvari radi na svoj način. I to je to. Takni me, takni! Polako se primakni, nešto dodirni, djavole, tako ću diske. Brzi, ovdje sam jedino ja šef, eto, čuli ste, ljudi, čuli ste sve, znači ja neću ništa da pričam više, zna se ko je šef ovdje, a što si ti šef, izvini, izvini, ne znam stvarno, jeli prijatelju, tu, good game sir, ko je teko vređao, zašto vređao, kako vređao, zašto vređao, good game sir, čekaj stani da vidim gde sam pogrešio, eto. Deki, kad bude 1000 ljudi na streamu, treba će tu sivač i onaj, dobro, i to onaj, dogovoreno, neki možda neka pesmica od Bobana Zdrakovića, eto. Marakano, Marakano, i ti si na bregu. Predo Matu 2, a uski da kažeš, eto. Čekaj, stani, dobro, znači sve stoji, dobro, razvuci pitu. Znači, slaba figura, slab pešak, slabo polje. Ne kažem, mnogo bolja pozicija, dobro, i na kraju čovjek previdao figuru, viljuški noževi, good game, sir, i to je to. Good game, sir, dama D7, dama F7, good game.